Oni Markini mi niče. Ne možeš ti. Mogu da pobedi s Markini. Imamo već ne plaći, gošla sebi na tebe. To ti kažem. Čovjek da mu čine. Može. Ajde, Veljko. Prijavi se ovdje samo delegatu za svojega gola. Nikola Majdan. Ja sam rekao pa ti ide po
Bravo. Rekao su vodi. 9 miljana, Trajkov skor. Bravo, to Trajković, asistent, Smiljani gol. Bravo. Ajmo tu. Bravo.
Daj. Samo zbrano, ova stani. Sve ti dođe, ako ideš u kura. Ajde. Druga. Bravo. Pazi, Livio, pazi. Samo lej. Probaj! Dobre. Ovdje se u sredini je. Leđa! Bravo! Ajde, Livio! Šut! Tam! Prijemu. Još! Nazad! Koga! Sredi korner. Moj gore, kad? U kišu. Moj gore. Ne, moj, samo ovaj. Kilo. Kato! Stani. Gore. Kakav si, Drak? Drak? Kako? Nemo sam! Ti ja ću lepo. Šutam lepo. Da. To je lepo. Ko je hoviš? Bravo! Bravo.
Tako. A uvek sam. Pazi. Pazi pas. Bravo. Jedan sredina. Može. Ide voj. Ne mogu da pugli, ne mogu se vratiti. Pa, ti ću prijeti. Ne može, još jedan. Digo si je. Bravo. Hoćite mu jedan. Ako ne stoji. Kad imaš leđa, pa nazim. Pušta. Slobo.
Pađi u lađu. Tako vam, ja sam ovdje. Druga. Znači, jači si, samo si ga spustio dole. Ne može pao. Ne bi on sam pao. Ajmo. Ajde, evo se. Ti ne da gledam ja. Kad bude bio još jedan sudija tamo, onda možda mi to priča. Ja odavde ne mogu da vidim milimetarski liniju. Si bezobrazan. Pa ne vidim, kako mogu da vidim? A nemoj tako, znači. Hvatio si se za dolaku, jedu. Poluvreme, minut krećemo. Imate minut odmora krećemo. Kasnili smo sa utakmicom. Ne mogu da verujem, znači, vidio, evo glede, da li možda vidiš da je to, ali ne, znači ne mogu da vidim koliko se da. Znači ja bi odreagovao da mogu, ali tebi je da oni stanu kad je prošli, znaš, i onda nije ovo Liga šampiona. Samo što te ovo, kjer treći liniju da brez da jedan ovo. Ja sam odreagovao. Ne, stvarno, znači da vidim, znači ne biti ja rekao. Ne, dakle, dvoje sudija, bez nešava, Ostaneš malo. Hoćeš da ostaneš malo ili... Hadi gol yedi. Bir daha tutacağım. Bravo. Bravo. Yok. Bitti.
Pogodila za ruku, momci. A igraj, igraj. Ajde, vraćaj. Jedan ja mora pomogne, jedan ja svi će zrati. Mora da ti mora, vidi dalje. Levo, Sredina. Stani na drugu dole. Ajmo pet od lopte, kako da izvede kad ti stao ispred lopte, kako da izvede? Čemu ne možda? Kući glas, onaj kući. A ne jedine da mu daš. Dobro je. Sredina. Dobro iza. Jedan dana, jedan ovdje. Stani tu. Sredina. Tu, prijemu. Ide sam. Asistent Miljan i Strela Trajković. Miljan i asistent Trajković. Može. Može li Miljan? Tako bre! Još! Grbo, polazi. Staj. Bravo! Peđa! Bravo! Bravo igrača! Bravo! I prišite leđa. Nikuna na idanu. Igraj. Bravo! Ne meni. Bravo. Bravo, slovi se. Ne to. Nazad, bravo. Stani tu, slovi se, stani. Evo ti miši. Evo, to. To je rezultat, čudio. Ja sam 3 godine, ljudi. Nema bunarenja, dodaj malo ulogu. Bravo, Filipe. Samo se pitam, to krvari kod? Krvari? Da. Moraš da izađeš, ne mogu ti doslovno da igraš zato što možeš bilo koga drugog da zaraziš. Moraš da napustiš teren dok se ne zaustavi krvarenje, a drugi neka uđe. Ajmo, nastavljamo. Tako igrača. Bravo! Sam ideš! Bravo, Danilo! Ajde! Okej. Samo da ja vidim kako nije. Druga!
Sigurno tu. Bravo. Igraj, mora ne biti rezultat, pusti rezultat, samo igraj futbol. Radi, pasan. Ajde igraj, pasan, nema ti. Otvori davanje. Miljan, Krevac, Markovića stan. Ajde za to. Ko je Krevac? Gospodi, hvala Bogu da se pojavio. Ovo je malo, vuče ga, jebote. Vuče ga, brate. Ti, nema jebote, gledaš. A ne gledaš. Ti se bio povukao ga za desno. A vuče ga, evo pitaj.
Pute za dres, Mateo. A ne, gledaš. Ajde, Munci, potrčite malo, ajde. Može. Ide malo. Zašla je, a okej. Ne, lagano znam. Igraj, naša, on izbio. On izbio. Lik izvodi aut. Ajde, nemojte tu, gaži, gaži. Tako si igra. Mori, Petko. Ajde, Filipe, zvedi. Ne velja u. Jeste, da li nije? Igra. Može druga, nazad! Da, potorice ne očekili. Samo se gledaj. Druga! Iza. Ajde, broj, 3, 4. A nemojte, molim vas ovo. Ali da bude posljednja opcija, jedno ti ne ukurac. Bravo, čekaj. Opa! Ništa. Tako je, to. Igra! Dek. Ajde, 10 minuta. Ajde. Bravo, ako. Ajde, imaju. Halo. Bravo! Sačekaj. Koliko je kraja se bija? Ima još 8 minuta. Može. Pa je, kako 5 sekundi izbio loptu? Jesam rekao sačekaj 5. Ti vidiš čoveče. Otvorite mu poznađu, gledajte na svi. Morate ili gađati sve do tvojeg držati. 3 igrača. Ti si znali. Alo, pite.
Vidite. Nemoj. Roman! Opa, druga! Da. Tu, Mato! Bravo, ajde sad tu, ne znam je! Tu, Koliko mu treba se namestiti.
minuti, stisni. Pusti, gadi. Igra! Posljednji minut! Ajde, evo. Ja, to je. Ajde. Dobro. Na to!